Tako je, može se sve da ga hrani. Pa mi, Jelena, ne moramo ništa više. Jo, Bože. Vidiš kako se smirio kod tebe. Okreni se malo ka jeci. Pusti. Vidiš? Sreće moja, kako on tebe sluša. Tako, nagnimo još. Stavi rukicu ispod flašice, bit će ti lakše. Odozdo ovako. Ajde, evo tada držim. Odozdo držiš. Uzmi odozdo, ovako. Kao ja što držim. Skloni ruku sad. Ajde. Drži, tako može. Pa ne pije vodu uopšte. Ajde, tako malo promrdaš. Nije ti teška prošlica? Jeste, ajde ovako, pusti sad. Uvoti odozdo. Odozdo. Tako. Sad je Jel lakše. tako sad lakše? Pa da. Tako vidiš kako pih. Kad vidiš da stane, onda ti ovako malo provrtiš da on osjeti. Je ti lep, brat? A si probao kakva je vode? Dobra je voda, topla je. Nije hladno, nije ni vruće. Da, mora da se proba, tako? Da slučajno ne bude hladno, onda on neće da pije. Jer ti se sviđa sveće? Kako je lepo kad hraniš malo bebu, da? Ili kad joj daješ vode. I kako te gleda tvoj brat, vidi kako te gleda u oči. Tako, vidi kako te gleda okica ti. Simpatični Marko, jedan, vidi kako ima frizuru. Ima frizuru kao detić. Kao Pero detić. Tako, mrnimo malo, da počne. Mrnimo, tako. Kako je gleda. Flašicu. Tako, ako podigneš malo. Tako da. Tako. Kako on ne skida pogled s nije čoče provalio. Vidiš malo posnimi odavde. Jao, vidi kako on nju gleda. Gledate on tebe mnogo voli, vidi. Kako te gledi. Tako malo mu mrni. Tako malo mu povučeš nazad. Tako da mu malo da osjeti jedan cuc. Opa, bra, tako.